Nadam se da vam je danas savršeno jasno koliki je to bolesnik, koliki je to monstrum i koliko su nam čak i lekari po bolnicama i vojnim bolnicama u Srbiji korumpirani. I živo me zanima kako će danas botovi i sendvičari da odbrane onu žvalavu hulju i šta će da kažu u njegovu odbranu. Žvalava hulja ulazi u sobu za opekotine, na odeljenje intenzivne nege, gde su neophodni apsolutno sterilni uslovi, gde leže teško povređeni ljudi u požaru, kojima najmanja infekcija može ozbiljno da ugrozi život. I taj monstrum ulazi na odeljenje intenzivne nege u sobu za opekotine sa 20 ili 30 fotografa i kamermana i dodiruje te povređene ljude iz Makedonije da bi sebi napravio jeftinu političku promociju. Baš me zanima šta će botovi sendvičari da kažu na to i kako će da ga pravdaju. Direktno im je ugrozio život. Boli njega ćošak od astala za te teško povređene ljude iz Makedonije. Boli njega ćošak od astala što je njima potrebna apsolutno sterilna sredina, što najmanje infekcija može da ih ubije. Ne, on je uveo 30 fotografa na odeljenje intenzivne nege u sobu za opekotine, da okruže krevet onog sirotog, povređenog deteta. Ali nije samo on monstrum. Sad vidite koliko su i lekari korumpirani. Oni su ga pustili da uđe na odeljenje intenzivne nege. Roditeljima tih povređenih ljudi nisu dali da uđu u sobu za opekotine i na odeljenje intenzivne nege, a dali su tom smradu, tom monstrumu i bolesniku da uđe sa 30 fotografa. Znači, načelnik tog odeljenja i direktor te klinike, brate, na robiju komplet svi. Braćo Makedonci, molim vas, praštajte nam zato što nam je na čelu države ovaj monstrum. Molim vas, podnesite krivične prijave za nesavesno lečenje protiv kliničkog centra. Jer oni su ga pustili. A isto to je uradio i gradonačelnik Niša. Kopirao onog monstruma Vučića i otišao danas u vojnu bolnicu u Nišu da poseti povređene Makedonce. I isto tako ušao u sobu za opekotine na odeljenje intenzivne nege. Braćo Makedonci, da podnesete krivičnu prijavu za nesavesno lečenje protiv vojne bolnice u Nišu i protiv ministra odbrane koji je nadležan za tu vojnu bolnicu. Strašno, strašno. Da li vam je sad jasno koji su to monstrumi i bolesnici? Ne postoje reči dovoljno adekvatne i jake da opišu te bubašvabe. A mi Nišlije, sad u 8 sati, idemo na trg Kralja Milana. Na miran protest, u tišini, bez buke, danas je dan žalosti. Tu na trgu Kralja Milana od 8 sati počinje protest podrške i solidarnosti sa postradalima i povređenima iz Severne Makedonije. Tišina će trajati 75 minuta. Vi, braćo Makedonci, praštajte. A mi vam obećavamo da će ti monstrumi i bolesnici, psihopate i sadisti da završe na robiji. Bel dan neće vidjeti. Obećavamo.